I evo ga, kupus, a sa nama je baba Milica. Dobro večer. Dobro večer, baba, kako si? Evo, odlično. Šta si nam ovo pripremila ovde? Pa da vam pokažem kako ja stavljam kupus da se kiseli u restoranu Srem. Ja nikada ne kupujem u prodavnici ili uvek stavljam sama kupus. Onaj kiseli kupus, ono što ide uz salatu, u sarmu, u podvarak. Okej, ajmo onda da počnemo. Ovo je postupak od nekoliko dana, tako da ćemo da snimamo nekoliko dana. Kupusa ima... Pa koliko želite glavice, ja stavim. Dobro, nama ovde sada. 8 glavica. Mi imamo 8 kila otprilike. Da. Uzmete glavicu, vidite prve ove liske se uglavnom skidaju i samo uradimo ovako. Zasečem nožem koren. Zašto? Zato što se tu sipa so. Neko vadi koren, ja nikada ne vadim koren i slažemo u kantu. Okej. Sa tim korenom na gore? Jeste, na gore. Da bismo sipali tu so. I stoji jedan dan, 24 sata, tako usoljeno da so prođe kroz kupus. Znači, bukvalno samo x jedan se napravi. Da, x krstiš kako. A koliko duboko otprilike se zalazi? Pa ja... Pola noža tu od toga. Tako, otprilike da koren da ne oštetim glavicu ako hoćete sarmu da pravite. I još jedno kratko pitanje, ta kanta kolika je? Pa ova je od 20 litara, koliko želite kupusa da spremate, ukiselite, tako ćete i kantu uzeti. Ja imam u restoranu od 200 litara bure. A da, pa dobro, ti praviš za veće, ali ovo je za kućnu varijantu. Evo vidite. Je li dovoljno za kućnu varijantu 20 litara ili je i to previše? Pa, zavisi koliko ljudi ima u porodici. Koji ima terasu, ovo se... Evo vidite. Kad se ukiseli, sad ću... Stavi se na terasu, na hladno. I on može da stoji 4-5 meseci. Eto ga, završila si. Baba, samo nešto da te pitam. Ovde si i ocekla, na jednoj si ocekla malo. Zato što vidite kakav je koren. Lepo treba... A ti si sravnila ovo, znači samo s ovim si sravnila. Da, ravno vidiš i koren nije dobar. Okej. Očistite lepo glavicu da bude čisto. Eto, sada možemo da sipamo so. Ajde. Znači jedna kašičica, 5 grama soli ide na kilogram kupusa. Prekriješ samo te. Tako. I zato i stoji 24 sata da bi ova so se otopila i prođe kroz kupus. Znači samo na vrh, na x od ozgo. Zato se i seče. Zaseče se kupus. I onda ova je manja. Tako. Red kupusa i svaku glavicu prelijete solju. Ovu možemo i da presečemo na pola. Što? Da bismo ovu uklapati, da ne bude prazna bura. Pa možeš tako da staviš ili? Pa mogu i ovako, pa ćemo da... Može, ali još nam fali, ali to nije mnogo važno, to je postupak je bitan. Način kako se stavlja kupus. Ova je malo prevelika, ja bi ovu ipak isekla na pola. Nju ćete da trošite u podvarak ili u salatu. Ili pite da pravite od kiselog kupusa.
I ima mekši kupus da se kupi, ne ovaj tvrdi, ali i on je dobar za podverak. A sad taj neće imati sok, kako ćeš sa njima? Već nju ćemo ovako okrenuti, posoliti, pa ćemo sutra kad je budemo slagali okrenuti, To me zanima, uklapati. Samo znači preliješ tako. Da. I ovo sada zatvorimo i spustimo, čekamo da prođe 24 sata. Ćemo ovdje. Spusti ti tu. Ja ću da nalivamo. Znači, ovo sad zatvaraš? Jeste, i stoji je 24 sata. Ništa, vidimo se onda sutra, baba. Da, lako noć. I evo nas, 24 sata kasnije. Dobro večer još jednom. Dobro večer. Kako si? Evo dobro. Šta dalje radimo? Znači, stavili smo sol. I sada ćemo da nalijemo vodom kupus. Čekaj da vidimo kako ovo izgleda. A vidiš kako se otopila so. Evo je beca. Sad će Marina da ode po nju. Nek, nastavi ti. I sad samo nalijete običnom vodom iz slavine da pokrije voda kupus. Sve ovo da pokrije voda, jel? Da. Kantu ne možemo tu, moramo tako. Ne može ova kanta da nam stane tu. Bitan je način pripreme. Dobro. Tu nije bitno koliko litara, ovdje je bitno da se prekrije kupus, jel tako? Jest. A kupus ne upija vodu, ili upija? Upija vodu. Upija. Ali je dovoljno ovo kako ga sada nalijemo, da bude pokriven vodom skroz. Pa još jedno 2,5 će ti trebati, otprilike. Koliko ja mogu ovdje da zaključim. Po ovome. To je to, samo ćemo ovo da okrenemo, da bude i ono potopljeno. Pa, ali nije ti ova potopljena, je to strašno? Pa nije, još malo on će da padne dole. A zato je važno da pritisnete kupus kad ga nalijete vodom. Ja imam kamen za kupus, čuli ste. Bolje da si rodila kamen za kupus nego takvo dete. A mi ćemo ovaj stakleni poklopac. I? To je to. I šta je sad sljedeći korak? Zato sad stavimo na toplo, ako vam treba za brzo da vam se ukiseli. Stavimo u kuhinji uglavnom ili gdje je toplo i za 10-ak dana to je gotovo. Za 10-ak dana? 10. Znači ovaj recept nastavljamo za 10 dana? Da. Ok, da vidimo kakav je kupus. Vidimo se za 10 dana, baba. Ćao. Ćao. A ovo sad zatvaraš ovo, jel? Da, sad zatvorim, ali morat ćemo ovako da bi zatvorili. Pa dobro. Da ne bi mirisao kupus. Super. To ćemo mi posle, važno je da zatvorite budu. Posle 7 dana. Dobro večer. Dobro večer. Posle 7 dana hoćemo da vidimo šta je sa našim kupusom. Šta je sa našim kupusom. Znači, stvarno nismo otvarali kantu. Uopšte. Uopšte nismo otvarali kantu. Evo, vrije. Jel vri? Kako znaš da vri? Pa vidiš mehurić. Aha. Jel kiselo već? Počinje. Vidiš? Da, i osjeća se po mirusu. Jel vidiš da je
druga boja unutra. Pa sad ne bih mogao to da... Pa nije više onako zelen kupus, vidiš kako menja boju, postaje žučkast. Ovaj dole je još bolji. Osjeća se po mirisu. Ovo je gotovo. Miris osjećam. Ovo će biti gotovo do kraja nedelje sljedeće. Je tako? Ok, baba, onda ga zatvoramo i javljamo se opet kad bude gotov. Da, ide opet nazad. Važi, ćao baba. Ćao. Koji je ovo sada dan po redu, baba? Dobar dan. Dobar dan, ja mislim da je 14. 14. dan. Da. 14. dan i sad... Treba da vidimo šta smo napravili. Jel misliš da je gotov kupus? Ja mislim da jest. Evo ovdje ima ova ručka, čekaj da ti pomognem. Sad možeš ti sama. Evo. Ovo miriše kao kupus. To je 100%. Jest. Za podvarak može. A za... Salatu treba, ovaj je dobar, ove polovine su dobre. Kako znaš, po čemu znaš da je dobro? dobro? Vidim po boji, po mekoći, ne je više onako tvrd. A ovo je za podvarak dobro, a za sarmu ni trebalo još jedno 4-5 dana. Tako da, to je to. A jel mogu ja sad da degustiram ovo i ono, a posle može li ona da ostane tu, da stoji u tome i... Da, stoji dalje u vodi. I zašto je ovaj sok, kako se zvaše ovaj sok? Raso. Raso. Pa on je dobar da se očiste creva i krv. Popiješ raso i prirodni klistir. Ništa. Znači ja ovaj već mogu da degustiram. Da, možeš. Jel hoćeš da ti ostavim? Hoću naravno, ali to moram posle sa Marom, kad se deca, dok deca zaspu. Da. Ništa, hvala ti, znači još 5-6 dana i to bi bilo to ukupno. Za sarmu. Za sve? Za sarmu, za salatu sada može i za podvarak. Aha. Ali pošto liske moraju da budu meke, vidiš, ove polovine mogu da idu u sarmu. Ali ove od cele glavice još im treba malo da omekšaju, to jeste da se ukisele. Ok, znači to sad može da stoji i mi možemo po potrebi da vadimo i ti kad odeš mi možemo da vadimo, koristimo kupus i sve ostalo. Vidite kako je bistra voda. Znači to je to? To je to. Ništa baba, hvala ti, vidimo se za degustaciju. Ćao. Hvala i vama, ćao. Dobro večer, poštovani gledalci. Malo neobična pozicija za degustaciju. Razlog je jednostavan. Drugi recept je u toku, tako da... Drugi recept je u toku, zauzeti su nam stolovi, zauzeta nam je pozicija ovdje za ovaj recept i jednostavno ovo smo samo uzeli da odradimo degustaciju za kiseli kupus. Baba je u međuvremenu otišla, mi smo sačekali još par dana zbog kupusa. Ja sam se zaljutila ljudi. I evo ga, nego problem je u tome što je Mara stavila meni ovo, čili biber. Čili biber mi je stavila odozgo na ovo. Čili papriku. I sad ja ovo treba da jedem. Pa nemam ljutu krupnu papriku ko veli, a i čili možda prođe, ali sam se malo zeznula. Evo, kupus je super, jest da mu nije vreme, da je uveliko toplo na polju, ali ali je super. Kad je tebi ljuto, onda možeš misliti. Jebem li ti. Ne psuj. To je to. Htio sam da kažem još jednu stvar. Da, nije još vreme kupusu i mislim da on može još da stoji. Dok smo snimali ceo ovaj proces recepta, prošle su znači 3 nedelje. Nek prođe još vremena. Da, samo što više mu odgovara da je hladno vreme. To je to, zato se... Pa dobro, mi ga držimo na hladnom, samo što... Sobna temperatura nije dovoljno niska. On je kiseo, ali ovo nije, po meni još nije dovoljno meko. Znači ovo mora još da se razmekša. Ali je ljuto.
Katimara za biber i čorbu. Od mene poljubac. I od Zlatka, samo dok sažveć i probuta. Izvinite što je... Ali stvarno ljuto, majka. Znam, osjetio sam, pogreši čovjek. Šta ću sad? Ne mogu da... Plačem, ali suza nema. Plač bez suza teško boli. Hvala vam puno što ste gledali još jedan recept. Želim vam ugodno večer, ugodan dan, ugodnu noć, ugodno jutro, dobro jutro, gdje god da ste na ovom svijetu. Što ti nešto reći? Nećeš? Ok. To je to. Ćao. Peace.